se dopričamo o izborima, vidimo izbore se najavljuju i u Moldaviji. Mogućnost, odnosno neki vide Moldaviju posle ovih izbora kao mirnu ili kao novo žarište gde bi opet, zavisno od situacije u Evropi, od ovih izbora, zavisno od statusa NATO pakta u celoj priči, zaista moglo da bude novo žarište. Koliko to sve povezuje? Pa, ovako, Moldavija uz Albaniju i Ukrajinu spada u tri najnerazvijenije zemlje na teritoriji Evrope. Prvo to. Drugo, zašto je sad Moldavija žarište? Ona potencijalno je žarište iz dva razloga. Prvo, što je Rumuni svojataju, ovaj deo moldavskih Rumuna, a drugo, zato što Transnistrija, praktično, to je poslednji carski, ruski izlaz na Evropu. U toj Transnistriji ili Pridnjestrovlju, kako sad zavisi od toponima, tu žive 3/3 ljudi, Rusi, Ukrajinci i Moldavci, mada su Rusi glavni jezički i tako dalje. I ta Transnistrija, to je jedan nezavisan region, imaju svoju vladu, valutu, policiju, carinu, poresku stopu i oni praktično od Rusije dobijaju besplatno energente ili po nekoj mizernoj ceni, a takođe u njoj je stacionirano, čini mi se, da li 2 ili 3 hiljade ruskih vojnika i navodno, tako kažu, da su nakrcani oružjem i ti Rusi i ti magacini. E sada, zašto bi to moglo da bude problem? Ukrajinci i Zelenski su nekoliko puta bojali se da bi možda Moldavija preko te ruske podrepublike mogla da se iskrca na te delove Ukrajine. S druge strane, plaše se da bi možda Putinov plan mogao da bude ne samo Nikolajevo desa, nego i taj deo prispajanje ne cele Moldavije, nego i tog dela. U tom nekom smislu oni vide da je to nestabilno. Takođe, Moldavija je politički kao mlada demokratija nestabilna, jer ogroman broj tih Moldavaca de facto želi da se priključi Evropskoj uniji i svim tim zapadnim evropskim vrednostima, a takođe Evropljani, čak i čudno mi je zašto se baš Nemci toliko i Olaf Scholz su toliko pričali da žele kao da vide i Moldaviju u toj evropskoj naciji, Evropi, naroda i tako dalje, tako dalje. Znači, izvinjam se, to njima nije problem zato što, izvinjam što sam prekinuo, to nije problem zato što premijer Rumunije, spomenuli ste malo, rekao ne postoji Moldavija, ne postoje Moldavci, ne postoji moldavski jezik, to su sve Rumuni, to je sve rumunski jezik i nije problem da uđu u Rumuniju. Prilično agresivan narativ, morao bi da kažem, od strane Rumunije, s obzirom da su oni davnih dana raščistili to da su oni ipak etnički Moldavci, našli su neku razliku. Samo rumunski predsednik Nemac. Da, ne bih hteo sad da im nacionalno, u smislu genetike, pametujem, ali mislim da nije lepo da ih on zove Rumunima ako oni to sami ne žele. Ali vrlo moguće da na kolu tog suverenizma i nacionalizma da Rumuni takođe imaju neke aspiracije prema toj teritoriji. Možda može da se desi u slučaju podele nekih sila, da se i delovi Ukrajine negde priljube nekoj Poljskoj. Možda oni vide neku svoju priliku za nove izbore da kažu mi ćemo prisjediniti veliku naciju Romana, Rumuna i tako dalje. Nije uopšte isključeno da to može da bude neki politički pamflet neke velike nove geopolitičke agende.